Iskreno da vam kažem, ja mislim da Evropska unija i evropske integracije više nisu tema u Srbiji. Ta tema je davno prošla, prevaziđena, nikakvog realnog konteksta i utemeljenja u ovom trenutku nema. Evropska unija ne zna ni kako će izgledati za nekoliko narednih godina. U toku je velika transformacija unutar Evropske unije. Predsjednik Francuske nam je jasno stavio do znanja da narednih 10 godina Evropska unija se uopšte neće menjati, niti će biti proširenja. I u tom smislu ja ne vidim da je više uopšte aktualna tema evropskih integracija. Šta će biti za 10 godina? Kako će izgledati Evropska unija za 10 godina? Da li će tada uopšte srpskom narodu i državi Srbiji biti interesantno da učestvuje u evropskim integracijama? Odlučivaće neki političari koji će se baviti politikom posle nas za 10 godina. Ono što danas mi imamo kao temu, to više nije Evropska unija. Jednostavno, Evropska unija više nije aktualna tema. Pa, prosto mogu samo da dodam da sve ono onda što dolazi iz Brisela kao centralnog komiteta Evropske unije više nema nikakvu težinu, značaj, niti smisao za nas. Prosto što bismo mi uopšte imali bilo kakvu obavezu prema Briselu, koji je odavno rekao da više proširivanja Evropske unije neće i da je naš put u Evropsku uniju besmislen. To mogu da vidim samo kao jedan od novih pritisaka i ucena na putu Srbije u Evropsku uniju u koju nikada nećemo ući. To onda zaista, verujte, nema apsolutno nikakvog smisla. To bi zaista bio skandal i ja se nadam da se to apsolutno nikada neće desiti. U Srebrenici se nije desio genocid i to zna čitav svet. I ako dozvolite samo dva kratka komentara, mislim da su od značaja. Pre svega bih želeo da se pridružim onome što je rekao narodni poslanik Ivan Kostić. On je inače u poslaničkoj grupi Dveri najbolji poznavalac prilika što se tiče Srba u regionu i rasejanju. Dakle, apsolutno osuđujemo današnje hapšenje Nebojše Medojevića, narodnog poslanika u crnogorskom parlamentu, tražimo njegovo hitno puštanje na slobodu i tražimo zaustavljanje dalje represije crnogorskog režima prema svojim političkim neistomišljenicima i prema opoziciji. Ali to vam je otprilike isto kao što se dešava ovde u Srbiji, jer ne zaboravite da su Milo Đukanović i Aleksandar Vučić politička braća blizanci i da su braća Đukanović i braća Vučić deo jednog šireg regionalnog kriminalno-koruptivnog političkog klana koji očito želi da vlada čitavim Balkanom. Milo Đukanović je bio onaj koji je uveo Aleksandra Vučića u svet stranih obaveštajnih službi, onaj koji mu je pripremio podršku Zapada da bi Aleksandar Vučić došao na vlast, verovatno ga i na druge načine pomogao od veza sa Stankom Subotićem i finansijskih aranžmana i zato Aleksandar Vučić ćuti i 6 godina ne sme da ode u Crnu Goru i da progovori reč u zaštitu veoma ugroženog srpskog naroda u Crnoj Gori. I druga stvar, vi ste toliko puta danas mogli da čujete ponovljenu laž o tome kako je Srpski pokret Dveri ili ne znam Savez za Srbiju protivnik stranih fabrika u Srbiji, kako ćemo ih mi sve zatvariti. Nisam mogao da dobijem pravo na repliku i red je da odgovorim na to pitanje. Dakle, ni Srpski pokret Dveri, ni Savez za Srbiju nisu protivnici stranih investicija koje dolaze u Srbiju. Mi samo smatramo da pare iz našeg državnog budžeta, pare koje su skupljene od poreskih obveznika građana Srbije, ne treba davati strancima za svako novootvoreno radno mesto, nego davati domaćim privrednicima i poljoprivrednicima. Svaka strana investicija koja želi ovde da dođe, da uloži svoje pare, je dobrodošla. Ali mi naše pare treba da uložimo u domaću privredu i poljoprivredu. Nikada nismo želeli da zatvaramo strane fabrike, ali smo ukazivali da oni ovde posluju namerno sa gubitkom, da lažno prikazuju svoje knjigovodstvo tako da bi poslovali sa gubitkom, da ne plaćaju porez na dobit u Srbiji, da iznose ekstra profit u inostranstvo i da će sve to završiti onako kako je nedavno završilo u Smederevu, kada je jedna velika nemačka kompanija bankrotirala, napustila Smederevo, ostavila bez posla 25 radnika, a u svoje vreme kada im je Aleksandar Vučić uručio ključeve novootvorene hale u Smederevu, imali su obećanje da će zaposliti 300 radnika, nikada nisu zaposlili 300 radnika, iako su dobili halu besplatno, gde je grad Smederevo sa 300 miliona dinara uzeto kredita izgradio halu, plus subvencije, plus sva pomoć države, da bi na kraju radilo samo 25 radnika, a i oni ostavljeni na ulici kada je firma bankrotirala i pobegla iz Srbije. Dakle, mi govorimo o problemu stranih investicija koje ne rešavaju ekonomski problem Srbije, koje samo naše pare preusmeravaju u džepove velikih stranih multinacionalnih kompanija, umesto da naše pare iz budžeta idu ka domaćoj privredi i poljoprivredi. Hvala vam na pažnju.